poštovanje svima. Pre svega da vam se svima zahvalim na podršci moje kandidaturi. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Ja ću da se trudim da budem kratak. Hvala vam što ste došli u takozvane prve borbene redove i što želite da sudelujete nečemu što se zove bolja Srbija. Ja se nadam da ću opravdati poverenje svih vas koje ste dali, jer zadatak koji je pred nama nikako nije lak, mada moji dobri prijatelji znaju da kažu da je lako, ne bi nama ni zapalo. Tako da, u svakom slučaju uvek bilo tačno. Tako da, nadam se da ćemo da uspemo da skupimo što više simpatizera, ljudi koji podržavaju našu priču, našu politiku, da počnemo da menjamo prvenstveno naš komšiluk iz korena, to jest ovaj grad. Ja neću da pričam o Republici, postoje ljudi koji se time bave, ja pričam o lokalu, ovde znate da postoji mnogo problema, neću da nabrajem sad koji su sve to. Uskoro nas očekuje ovaj tim koji ste danas izabrali da sastavimo plan i program po kome ćemo delovati u ovom gradu i sa kojim ćemo izaći i pre narednih izbora i početi da upućujemo naše komšije i naše sugrađane u to kako stvari mogu da se promene na bolje, jer mi ćemo biti ti koji će ponuditi rešenja za svaki problem koji postoji u ovom gradu. Nećemo davati nade, to jest lažne nade, lažne obećanja, da pričamo samo o tome, već ćemo dati konkretne rešenja na koji način to možemo da rešimo. Znate sami šta je sve to, od korupcije, preko zapošljavanja, infrastrukture, svega. Ljudi, poslednja stvar, ja se izvinjavam što to moram da spomenem, imali smo poplavu u gradu zato što neko nije uključio pumpu. Nama se čovek udavio u zgradi. Kako je neko mogao da se udavi u podrumu zgrade u liftu? Kako je to prošlo? Kako je zgrada dobila upotrebnu dozvolu? Pa postoji mnogo, mnogo, mnogo drugih problema. Vama još jednom hvala što ste došli da nas podržite. Hvala što ste došli da podržite sebe. Hvala vam što verujete u sebe i što smatrate da imate snage kao i mi ovde da se izborimo za bolje sutra i za neke promene. Hvala vam puno. Sada će da nam se obrati predsednik izvršnog odbora Vladimir Dobrosavljević. Dragi prijatelji, dame i gospodo, prvo da vam čestitam. Radili ste danas jedan veliki posao. Ovo je veliki dan i značajan za Narodnu stranku. Danas je prvi formiran odbor u Braničevskom okrugu. I to je veliki posao. Obično kada putujete po Srbiji, u svakom gradu, u svakoj sredini, u svakom okrugu, ovde kažu da je kod njih specifična situacija. Da ne postoji niko nigde teže nego kod njih. To kad odete u Zlatiborski okrug, kad odete u Pčinjski, svi će kažu najteže tamo. Međutim, ljudi, u Braničevskom okrugu je uvijek bilo teško raditi. Da budemo realni. Znači, od 90-ih na ovamo nikad nije bilo lako ovde suprotstavljati se vlasti, pokušavati menjati nešto i ovde su zaista ljudi posebno kova. I na tome vam čestitam. Sa druge strane, opet jedna velika stvar je u pitanju u ovom trenutku. Vi ste postali deo stranke koja najbrže raste u Srbiji, koja jedina postaje stožer okupljene opozicije, koja je jedina svojim postojanjem, svojim razvojem, pa tako i u Požarevcu, daje garancije da postoje alternativa postojećem vlasti i postojećem režimu. Dakle, veliki posao pred nama. Neće na njemu biti lako, bit će previše izazova. O političkim dimenzijama tih izazova pričat će naši članovi predsjedništva i predsjednik stranke, ali mi moramo da budemo spremljeni na njih. Nikad borba za slobodu nije bila laka. Uvek je sloboda bilo teško boriti se za nju. Uvek je lako bilo pristajati na kompromise, pristajati da se preživi za šaku pirinča, ili za šaku kukuruza, ili za šaku brašna.
ali mi nismo za džabe potomci svih onih ljudi koji su svih onih naših dedova i rođaka koji su gradili ovu zemlju i ovu naciju. I imamo mnogo manji i mnogo lakši posao nego što su oni imali. Niti imamo Austro-Ugarsku, niti imamo Tursku, mi imamo samo jednog Aleksandra Vučića koga treba da promenimo. Nije to toliko teško. Za kraj, dame i gospodo, zapamtite ovaj datum. Zapamtite svi ovde koji ste bili da ste bili prisutni večeras. Jednog dana kada budemo vlasti, svi će se u Požarevcu truditi da pričaju kako su bili ove večeri sa vama. Zapamtite da ste to vi bili. Živeli do pobjede. Potpredsednik Narodne stranke, Zdravko Ponoš. U stvari danas su bila dva interesantna govora, do sada tri, izvini. U Srbiji jutro se jedan održao Vučić, pa ti, pa je vas. Što sam da kažem, ta dva današnja okupljenja u Srbiji, to u Pančevu i ovo večera se razlikuje verovatno po jednoj bitnoj stvari, a to je da li na ta okupljenja dolaze ljudi koji moraju ili koji žele. Ja se nadam da smo mi na ovoj strani drugoj, večera su ovde oni koji žele. U jednom Pančevu nisam baš siguran da je takva situacija bila. A to nije lako biti u ovom društvu ljudi koji žele da budu sa onima koji su predmet najžešćeg napada. Glavne teme u Srbiji ovih dana su fudbal i Narodna stranka i Vuk Jeremić. Savez za Srbiju, ali s obzirom da smo mi ključni deo toga, onda smo i mi tema. Verovatno nije velika nauka i pričalo se o tome da vidimo zašto smo mi postali tako tema. Možda više nego što smo želili, a svakako nismo želili na taj način. Mada, oni koji se razume marketing kažu da su više naše vidljivosti u nekim oblastima doprineli napadi režimskih medija nego to što smo mi uspeli da se probijemo, da se čujemo šta mi radimo. Oni kad su ljude zaintrigirali s tim što su nas napadali, ispričali smo zanimljivost. Prekoče sam bio u Novom Sadu na sastanku, na okupljanju ljudi Narodne stranke u Novom Sadu. Upoznao sam se sa nekoliko naših novih članova. Jedan od njih je rekao, ja sam se, inače doktor saobraćajnih nauka, čovjek ostvaren u struci, uspešan, dobro stojeći, rekao bi se. Kaže, ja sam se učlanio pre neki dan, a povod mi je bio ovaj napad, da ste vi, da je Vuk, da ste deo neke međunarodne bande, kaže, to je stvarno dosta, prevršilo je meru i zato sam odlučio da se učlanio. Tako da mislim da su napravili malo iz sebi medveđu uslugu sa takvim napadima na nas. Zašto nas napadaju? Napadaju nas zato što smo prilično uspešni u tome što radimo. Za ovih 7 meseci postali smo vodeća opoziciona snaga u Srbiji. Možda nas oni cene čak i više nego što mi cenimo sami sebe, ne bi toliko napadali da nismo uspešni u tome. Drugi je razlog to što probaju jednom šibicarskom metodom da se odreknu Kosova. Oni misle da mi nećemo da vidimo gde je kuglica i da će je staviti u rukav i predati Tačiju. Mi to vidimo i on zna da mi to vidimo i ukazujemo kako to radi i šta radi i da bi u toj završnici sprečio nas da budemo dovoljno glasni i da ukazujemo građanima Srbije šta se dešava, oni su odlučili da nas napadnu na platformi koja je potpuno neodrživa. Mislili su da ćemo to zagristiti, da ćemo se baviti s tim, braneći se od njih. Mi smo rekli, ok, to što ste imali da kažete, tako stvari stoje, a sad da vidimo šta vi to radite oko Kosova. To će tako i nastaviti da se dešava. To što oni rade, to je prilično očigledno. Koristi te režimske medije, Pink, ima celodnevne programe gotovo gde govori o Narodnoj stranci Vuku Jeremiću. Nastupaju 4 postave od jutra do podneva, pa posle to razrađuju. Sa najjačim ekipama, nisu više samo analitičari, sad su to i šefovi policije, službi bezbednosti, šefovi grada. Po celi dan smo mi teme, ne to što su oni uradili. Konvencionalne medije su stavili pod punu kontrolu i nastavit će da ih zloupotrebljavaju. Postavlja se pitanje šta će dalje da rade. Ono što je prilično izvesno, to je da će početi da sužavaju jedini prostor koji nam je preostao, to je internet. Pretpostavljam da i ovde da ste vi napravili dobar prodor koristeći društvene mreže, to je nešto malo što nam je preostalo. On će pokušati, ova vlast i čovjek koji simbolizuje ovu vlast, pokušat će da to onemogući. Sve informacije govore da će se pozabaviti s tim dosta brutalno, već u toku leta, da suzi taj prostor. Pitanje je šta ćemo mi da radimo u takvoj situaciji? Pa mi ćemo da nastavimo da radimo ono što smo do sada radili. Pre svega, da izbunjujemo s tim što dok oni udaraju, mi i dalje se ponašamo kao da nam nije ništa. I nije nam ništa zato što to nije prvi put, nismo ni očekivali da će to biti lakše i blaže, inače ne bi se tu okupili. Svi vi biste mogli da verovatno imate udobnije živote,
da radite za ovu vlast na bilo koji način i večeras ste imali nešto jednostavnije da radite. Odlučili ste da dođete od ovde i da vas neko upiše kad ste ulazili i da kažu dobro, vi ste ti. Ono što ćemo još morati da radimo, morat ćemo da razgovaramo sa ljudima, jer oni upravo kreću u to da oni razgovaraju s ljudima. Ovih dana su u misiji Šarma njihove partijske perjanice obilaze odbore po Srbiji i ubeđuju svoje ljude da to što se radi sa Kosovom, da je najbolje, najviše što može da se uradi. Da je to u stvari pobjeda. Ali da nije dovoljno to da oni to razume, nego moraju svojim komšijama da objasne da je to dobro, da je to pobjeda i da svakako ne bi bilo u redu da se izlazi na ulice zbog toga što će da se desi, jer je predsjednik Srbije čovjek koji u stvari spašava Kosovo. To je najviše što može da se dobije. Ono što mi treba da radimo, to je da ne samo da mi budemo svesni da to što oni rade da je izdaja, nego da i mi objašnjavamo komšijama šta je to, a da objašnjavamo njihovim članovima. Ima tamo pristojnih ljudi koji su krenuli sa nekim drugim očekivanjima u tu priču i treba im ukazati da to što se dešava, da je nešto čega će sutra biti sramota ne samo njih, nego njihove dece. Da je krajnje vreme da se izvlače iz te kaljuge. Nije kasno još uvek. I da na kraju njima se kaže, na kraju se razlikujemo u životu po tome da li radimo više ono što moramo ili ono što želimo. Niko ne radi isključivo samo jednog toga. Zavisi od toga čega je više. I mi sada koji smo ovde, pitanje je koliko radimo od toga šta želimo, koliko od toga šta moramo. Ali ne zato što smo takvi, nego zato što nekim stvarima nemamo izbora. Ili radimo posao koji nije naš izbor, zato što moramo da ostanemo tu gde smo ostali. Ili mnogi kažu neka bar dete ode u inostranstvo, zato što ovde nema budućnost. Ideja je da naša deca sutra više nego mi rade ono što žele u odnosu na ono što moraju. Hvala. Imamo čast da nam se obrati naš predsjednik Vuk Jeremić. Hvala puno. Hvala na prijemu. Ovde se nalazimo ovako dosta posebnoj atmosferi. Naravno, kao i na mnogim drugim mestima u Srbiji, nezamislivo je da puste Narodnu stranku u Skupštinu, da dozvole nekorišćenje nekog prostora koji bi bio možda primjereniji, ali u Srbiji se sve zavere tradicionalno kuje u kafani, tako da ipak ima i to svoju... Ima to i svojih prednosti i meni je velika čast što sam ovde. Želim prvo da čestitam predsedniku. Hvala. Mi smo imali prilike da sarađujemo godinama unazad, ali i u skorije vreme od predsedničke kampanje pa nadalje. Ta predsjednička kampanja je po meni jedna od, da kažem, prekretnica u mom životu. Ja sam bio dosta, da kažem, nekako su mi se zvezde bile naklonjene, pa stvari su se odvijele uz puno rada, ali odvijeli su se u dobrom pravcu, ali neću zaboraviti ni jedan jedini dan svoje predsjedničke kampanje i šta se sve u njoj desilo. Jako cenim ljude koji su tada bili sa mnom i jako cenim ljude koji su posle te predsjedničke kampanje, nakon što smo svi razmislili, uzeli vazduh i pogledali se u oči i rekli imali razloga, imali smisla boriti se pod ovakvim okolnostima, jedan broj njih, mnogo manji nego što je bio tokom predsjedničke kampanje, je tada, prošle godine u ovo vreme, otprilike rekao: pa mi samo jednu zemlju imamo, nemamo gde da odemo i vredi se boriti. Tad smo doneli odluku da formiramo Narodnu stranku i možda je uzelo malo više vremena nego što su ljudi očekivali, ali insistirali smo na tome da nađemo prave ljude koji su iz srca spremni da u ovu priču uđu, koji zaista dele vrednosti koje sam ja propagirao, pokušao da propagiram u predsjedničkoj kampanji, od kojih nisam odustao. I jedno vreme to je jako sporo išlo, ali tada smo posijali dobro seme. I kao rezultat tog...
Ja se stvarno dobro. Dobro se osjećam. Dobro se osjećam. Ovo je baš dobro presjeklo. Ovo definitivno ne može kaže. Ovo niko ne može da kaže da je bilo namješteno. Sad tudi imamo neke ove neprijateljske medije, pa da ja kažem I feel good, a onda bi oni rekli Jeremić držao govor na engleskom. NATO plaćenicima koji su se oko toga kupili. Šalu na stranu, ljudi, zaista mi je puno srce što smo danas ovde, što danas pravimo jedan veliki korak u formiranju stranke, ne samo u Braničevskom okrugu, već i u celoj Srbiji. Požarevac je jako važan grad. Svaki grad je važan, ali činjenica da svaki dan u nekom drugom gradu se formira u formalnom smislu odbor Narodne stranke pod okupacijom praktično okolnosti. Nijedna druga stranka u Srbiji ovoga trenutka nije u ekspanziji. Nijedna druga stranka nije u stanju da formira odbore širom Srbije. Prošle nedelje imali smo utorak Voždovac, sredu Savski Venac, četvrtak Rakovica, petak Zvezdara, subota Stara Pazova, nedelja Vranje, danas smo ovde u Požarevcu. Zato toliki medijski napadi. Na mene, na moje saradnike, na sve nas zajedno, na Narodnu stranku, shvatili su da postoji samo jedna politička snaga u Srbiji, koja je možda još uvek u povoju, ali koja je prošla vatreno krštenje na početku i sada raste, to je rast koji je nemoguće više zaustaviti. I ovo o čemu je govorio Zdravko, to je drugi važan i bitan element toga zašto su oni od nas najviše uplašeni, zbog toga što pred njima se nalazi jedna žaba koju su oni obećali da će da progutaju. A to je žaba kosovske izdaje koji su oni obećali da će da naprave kada su dolazili na vlast. Sada je taj račun došao na naplatu. Pred nama su meseci u kojima će oni pokušati da predstave narodu ove zemlje da potpis na sporazum koji vodi Kosovo u Ujedinjene nacije je jedini način da se izbegne rat. A pošto je ljudima dosta rata i pošto niko neće da ratuje i da gine, eto, to je način da se izbegne još jedno krvoproliće, to je način da se izbegne nesreća. Ništa ne može biti dalje od istine. Nikakav rat ne preti Srbiji. Nikakve sankcije ne prete Srbiji. Nikakva kazna neće doći Srbiji ukoliko Srbija ne omogući Kosovu članstvo u Ujedinjenim nacijama. Kazna će doći Aleksandru Vučiću zbog toga što nije ispunio obećanje koje je tamo preko napravio. On će biti taj koji će dobiti kaznu ukoliko tako nešto ne napravi. I da bi on tu kaznu izbegao, sprema se da stavi potpis na dokument na koji nikada niko iz Srbije ne bi smeo potpis da stavi. To će biti prvi put u našoj istoriji, ako mu to dozvolimo. To će biti prvi put u našoj istoriji da se svojevoljno, našom odlukom, koja je čak i pravno održiva, jer ljudi koji bi stavili potpis imaju legitimitet jer su izabrani. Na kakvim izborima izabrani, pod kakvim okolnostima, to je druga stvar. Ali oni su prepoznati u svetu kao nosilac vlasti u ovoj zemlji. Njihov potpis na kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama znači naše otpisivanje, naš pristanak na otuđenje jednog dela naše teritorije koje ima, naravno, mnogo veće značenje nego što je samo puka teritorija. Ali sad i na stranu. Ja mogu da razumem da neko ne deli moje mišljenje da je Kosovo sastavni deo našeg identiteta. Da nije to makar koje parče zemlje. To ja tako mislim, možda neko tako ne misli, ali ja mislim da niko nema pravo ni na jedan deo teritorije ove zemlje koji mu nije ostavio otac.
da se odriče zarad opstanka na vlasti. Postoji jedan praktičan razlog zbog čega čak i oni koji ne dele stav o Kosovu koji ima Narodna stranka bi trebalo dobro da razmisle da li će da dignu glas protiv ovoga što ja smatram da je bila izdaja. A to su međunarodne posledice eventualnog potpisivanja jednog takvog sporazuma. Potpisivanje jednog takvog sporazuma bi Aleksandra Vučića učinilo, ako hoćete, heroinskim zavisnikom od zapadne podrške. On bi morao da nastavi da posle jednog takvog čina prima zapadnu podršku u nedogled. A čime bi je platio? Platio bi je našim interesima. Što ekonomskim interesima ove zemlje i ovog naroda, što nacionalnim interesima. Naprimer, u Bosni i Hercegovini, gde postoji Republika Srpska. Zamislite Aleksandra Vučića koji stavi potpis na kosovsku stolicu Ujedinjenim nacijama i dobije oduševljeni prijem kod Angele Merkel i ko zna gde drugu po svetu. I onda im kaže, znate šta, ja sam vama obećao da ću vam završiti Kosovo. I ispunio sam to obećanje. Mislili ste da niko neće imati hrabrosti u Srbiji da stavi potpis, evo ja sam stavio. Šta je sledeće da bi obezbedili mir i stabilnost u regionu? Naravno, ti stranci će da ustanu i da kažu, pa treba nam funkcionalna Bosna. Kad se kaže treba nam funkcionalna Bosna, misli se treba da ukinemo Srpsku. Tako to oni misle, tako to oni doživljavaju. Vučić im kaže, nema problema. Pa kad sam mogao Kosovo da završim, valjda mi verujete da ću završiti i Srpsku, to je lakše. Ali treba mi 4-5 godina. 6 godina mi je trebalo da završim Kosovo. Dajte mi 4-5 godina da završim Republiku Srpsku. I naravno, nemojte u tih 4-5 godina da me opterećujete nekim stvarima kao što su vladavina prava, znate, sloboda medija. Skinite mi, molim vas, sa vrata ove iz opozicije što su sad nešto kljucaju i oni se za nešto zalažu, oni se bore, oni govore da u Srbiji vlada neka nepravda. To su sitnice. Mi ovde pravimo istoriju. Evo, Kosovo smo rešili. Ajmo sad da rešimo Bosnu. Što je najgore, poverovali mu nakon tog kosovskog potpisa. Jer ko stavi potpis na kosovsku stolicu Ujedinjene nacije, taj je spreman da stavi potpis na apsolutno sve. Tu nema nikakve dileme. I onda šta je sledeće? Sledeće će kaže, pa ja mislim da je budućnost regiona u NATO, mogli bi da tu stvar završimo. Treba mi naravno još 2-3 godine, ne može to tako brzo da se završi. I eto nama 10 godina Aleksandra Vučića na vlasti sa svom korupcijom, sa svim banditizmom, sa svim kriminalom, sa svim onim što sa čim se susrećemo od najvišeg do onog najosnovnijeg životnog nivoa. Ti si pričao o čoveku koji se udavio iz nemara zbog poplave, a šta da se kaže o gradu koji je urnisao jedan deo Srbije prejedno 7 do 10 dana, a nije ni od najvećih izvoznika protivgradnih raketa u ovom delu sveta. Prosto ih nisu postavili. A ima ih. Možda su to trivijalni primjeri. Naravno, ovom čovjeku koji je izgubio život njegove porodice, to je apsolutno sve. Onima tamo što je grad omlatio i otresao, sve to im je život. Ko zna kako će spajati kraj sa krajem. Ali na svakom nivou, od individualnog pa do onog najvećeg. Suočavamo se sa javašlukom, korupcijom, bestidnošću, pljačkom. I onda ne treba da čudi kada je neko mlad sa školom, nije kupio diplomu, nego zaradio teškim radom to svoje zvanje, kaže, ljudi, ja ovde nemam šta da tražim. Odoh preko, idem u Beč, idem u Švedsku, idem negde, jer ovde za mene nema sreće i neće se promeniti. E, ako mi dozvolimo da još nekoliko godina se nastavi takav trend njihovog bahaćenja na vlasti i uništavanje svega što je ostalo,
i odliv ljudi koji su ne nužno obrazovani, ali radno sposobni. Ovde neće imati ko ni da gradi, ni da leči, a kamoli da uči sledeću generaciju kako treba i šta je pravo, a šta nije pravo. Šta je časno, a šta nije časno u životu. Mi nemamo vremena. Mi otpor moramo da pružimo sada. Mnogi ljudi koji se ne slažu sa ovakvim stanjem i sa ovakvim vođenjem zemlje, kalkulišu, kažu, čekajte, nije još vreme. Mnogo je jak. Izduvaće se. Polako. Napravit će grešku. Jedini koji ne kalkuliše sa tim, jedini koji je krenuo svom snagom napred na mnogo jaču vojsku nego što je naša trenutno, je Narodna stranka. Zbog toga... Ljudi, to nije ludost. To je prosto neophodnost. Jer pustimo li ga još da pusti korene? Da još dublje ogrezne u izdaju i u kriminalu? Svakim danom će biti sve teže, a ne lakše, skinuti ga s vlasti. Ovi huligani koji putuju sa članovima porodice njegove po utakmicama, sutra će to biti predsednici opština. Negde već jesu. Sutra će to biti vlasnici firmi koji će praviti javne radove. Sutra će to biti ministri u vladi. Sutra će to biti narodni poslanici. Pa ćemo takvu Srbiju... Kako ćemo deci da objasnimo da iz takve Srbije ne treba da idu? Jako teško. Zato to moramo da sprečimo. I to moramo da sprečimo sada. Mislim da smo postigli izuzetno dobar rezultat na beogradskim izborima. Na beogradskim izborima smo bili stožer opozicionog okupljanja. Nažalost, jedan broj političkih organizacija opozicije nije hteo da stupi u taj zajednički opozicioni front i više je nego jasno da su i građani zbog toga kaznili. Neke velike stranke koje su bile stub političkog delovanja u prošlosti nisu prošle cenzus. Neke druge takođe. Mislim da ogroman broj ljudi očekuje jedinstveni, konsolidovani otpor ovoj nečasti i ovom užasu. I zbog toga jedan od važnih zadataka Narodne stranke je da omogući opoziciono okupljanje i ujedinjenje. Ja znam da u svakom gradu, da u svakoj opštini postoji, da kažem, i negativnih osjećanja prema nekim delovima političkog spektra koji su nekada bili na vlasti, a sada više nisu. To je slučaj bio i u Beogradu i, nažalost, nijedna situacija nije savršena. Ali mislim da jedini način na koji ljudi mogu da izađu u dovoljno velikom broju na izbore i da glasaju protiv ovoga je ukoliko bude protiv postojao samo jedan izbor. Zbog toga je Narodna stranka donela odluku na predsedništvu da učini sve, da mi učinimo sve što je u našoj moći, da se opozicija okupi i da mi budemo u centru, da mi budemo temelj tog okupljanja, jer objektivno danas u Srbiji ne postoji niko drugi koji bi mogao da bude temelj tog okupljanja od grada pa do republičkog nivoa. I kao što smo u Beogradu povukli lavovski deo posla, oko 70% i kontrolora i terenske aktivnosti odradila je Narodna stranka, bojim se da će takva sudbina da nas čeka i na svim drugim mestima, uključujući i na republičkim izborima, mi ćemo morati da povučemo najveći deo tereta i da onda s pravom budemo stožeri tog opozicionog delovanja u kome treba da budemo otvorenog srca i otvorenog uma i za one druge
iz nekih drugih političkih opcija koje nisu u zagrljaju sa vlasti. Ja očekujem da će Savez za drugačiju Srbiju, za Srbiju u kojoj neće na vlasti biti Srpska napredna stranka i njihovi sateliti, za jednu Srbiju koja će funkcionisati na drugom sistemu vrednosti i sa jednim drugim sistemom upravljanja, da će taj savez biti formiran u relativno kratkom roku. Mi, kao Narodna stranka, činimo sve da do njega dođe. Svi ti sastanci na kojima se te stvari dogovaraju, ovoga trenutka dešavaju se uglavnom kod nas. Mi smo ti koji daju tempo tim razgovorima i otvoreni smo za saradnju i sa leve i sa desne strane. Jedini uslov koji postavljamo je apsolutno nikakav stepen kolaboracije i saradnje, zvanične ili nezvanične, sa bilo kim iz aktuelnog režima, od lokalnog pa do republičkog nivoa. Sa te strane ne može biti bilo kakve tolerancije. Ne možete sarađivati jednom rukom sa Aleksandrom Vučićem, a stavljati korp, stavljati nešto jaja i u ovu drugu korpu za moment kada se stvari promene, a svi znaju da će kad tad stvari morati da se promene. Taj kompromis nećemo praviti. Za sve druge... Svi koji su spremni da se obavežu na to, da bez obzira na pritiske, udarce, ucene, ponude, neće preći tu liniju, su dobrodošli u savez. Sad ću vam reći anegdotu koju mi je zapravo ispričao Zdravko Ponoš pre neki dan, jedan od njegovih kolega potpredsednika. Tražio da ga vidi. I tražio da ga vidi u četiri oka. I rekao mu je sledeći: prišli su mi iz Srpske napredne stranke. I to je na vrlo visokom nivou. Ponudili su mi 1.000.000 evra da kao potpredsednik Narodne stranke. Ljudi, 1.000.000 evra, to su neshvatljive pare. Za njih kusur. Iz budžeta. Odakle god. Ili iz trgovine nedozvoljenim supstancama i tako dalje, ili iz ko zna kojih drugih izvora, da kao potpredsednik pređe u SNS. Čovjek je naravno odbio, ne bi sa takvim ljudima ni počinjali razgovor o pravljenju Narodne stranke, da nismo razmislili sa kim pravimo ovu organizaciju. Ali oni su apsolutno očajni da na nas izvrše neki udar koji bi pokazao spoljnom svetu, odnosno građanima, da eto, mi smo u raspadu. Pazite, niko nikad u Srbiji nije bio toliko intenzivno divljački napadan kao što smo bili napadani mi. Ni jedan jedini funkcioner na bilo kom nivou nije napustio Narodnu stranku. To je prvi put. Pogledajte sve druge opozicione organizacije. Bile su pod udarima, podmetali su im trojanske konje, pravili su im smicalice, sa nekima uspešno, sa nekima manje uspešno. Jedini koji se apsolutno drži homogeno, solidno i nastavlja da raste je Narodna stranka. Zato ih nerviramo i još ćemo više da ih nerviramo. A postoji još jedna stvar. Nije samo što ih nerviramo, a kažem, nerviramo ih mnogo, pogotovo ih nerviram ja. Nerviram ih, na primjer, kada saznam gde se šeta po svetu i sa kim se nalazi do te mere da mi odgovara na Twitteru. Inače, ne znam da li se sećate kada sam objavio da je u Njujorku, pa onda on skočio i zakazao u dnevniku RTS-a uključenje direktno iz Njujorka koje je trajalo 27 minuta. Pazite, dnevnik taj dan trajao 5 minuta, zašto je čovjek govorio 27 minuta u dnevniku. Sada mi razmišljamo, pa kako ćemo, ja kad sam saznao da je on u Njujorku, pričam sad sa svojim kolegama, kažem,
Pa kako ćemo, kažemo, kao, pa ne, samo ga ti iznerviraj, stavi na Twitter. Ja kažem, pa ko će na Twitteru da vidi? Ma ne, kaže, on će da vidi. Pa će da poludi, pa će onda da ide u dnevnik, pa će da sazna cela Srbija. I tako je i saznala cela Srbija. Mi moramo da na aikido način koristimo njegovu apsolutnu moć i njegove nepregledne i neograničene resurse da počne da radi protiv sebe. Srećom, sa te strane, srećom, uglavnom je nažalost, ali s te strane, on je samo destruktivan. On će sam pojesti sebe, ali moramo da mu pomognemo da tako nešto uradi. Onoga trenutka, kad krene sam da izjeda i da upucava sebe, ta njegova piramida će da se sruši kao kula od karata. Ona nije zasnovana na bilo čemu čvrstom, temeljnom, ispravnom, vrednostnom. To su ljudi koji su se okupili, možda nekada, zbog toga da bi promenili Srbiju na bolje. Do sada ko nije video da od tog posla nema ništa sa tom ekipom, taj je izgubljen slučaj. Ali ima puno ljudi. Ima puno ljudi koji su ili se potpuno pasivizirali u Srpskoj naprednoj stranci, ili koji će da pobegnu onoga trenutka kada ta stvar, kada ta stvar krene da propade. Nije ovo ona vrsta diktature koja je bila za vreme komunizma. To je bila državna diktatura ustrojenog čvrstog tipa, bazirana na određenoj ideologiji, i zbog toga je toliko dugo i trajala. Zato je tako dugo i propadala. Ovo je diktatura banditskog tipa. A banditi kreću da napuštaju brod onoga trenutka kada više nema šefa bande. E sad, ja sam šef te međunarodne bande. On je mene nazvao šefom međunarodne bande, ja sam ga zbog toga tužio. Ja sad neću njega da nazovem istim jezikom, jer možda bi mogao da me tuži, pa sad želim tako nešto. Šalim, naravno, šalim se. Osvrnuću se i na taj slučaj moj lični, ne zbog toga što mislim da je on najvažniji slučaj u Srbiji, ali vrlo plastično pokazuje u kakvom je stanju Srbije, u kakvom su stanju institucije. Izađe predsednik države, nazove me šefom međunarodne bande lopova. To uradi pred svim kamerama, u društvu stranih ambasadora. I sad, ako ja nisam šef međunarodne bande lopova, normalno je da ću da ga tužim za uvredu u parničnom postupku. I šta se dogodi? Sud odbije tužbu. Parnicu. Pozivajući se na predsednikov imunitet. Pod jedan, ustav i zakoni ne predviđaju imunitetsku zaštitu u parnici. Predviđaju u nekim drugim slučajima. Ali u parnici? Ne. To je ovde u ovoj zemlji još od vremena kralja Aleksandra koji je od seljaka izgubio parnicu. I posle toga kada je izgubio parnicu rekao, e, ovog sudiju da promovišete. Ovog sudiju treba da stavite go. Sudija očigledno neki ozbiljan čovek, čim je tako ozbiljno. Ali to su bila neka druga vremena. Danas je sudija odbio tužbu u parnici, što je stvar bez presedana, pozivajući se na imunitet. I to, aj sad da kažemo i da je imao pravo na imunitet, a nije. Neko ko ima imunitet treba na taj imunitet da se pozove. Treba da kaže, ja imam taj imunitet, pozivam se na imunitet. Sud njemu nije smeo da uruči tužbu. Sud se izjasnio u njegovo ime da ima imunitet. To je trebao da uradi njegov advokat. Sud se postavio u ulogu advokata predsednika. Pa to nema nigde. Zato ću koliko sutra da podnesem žalbu apelacionom sudu, koji će naravno isto kao i ovaj običan u strahu stvar da odbije, e, onda se otvara prostor za Strasbur. I, nažalost, predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, biće prvi predsednik jedne evropske zemlje koji je sebi dozvolio da dođe do Strasbura, a onda će u Strasburu da izgubi, jer ja šef međunarodne bande lopova nisam. Jer da jesam, on bi morao da me uhapsi. A nema zašta. Ni on, niti bilo koja druga država.
Ako se sjećate, pisali su Amerikanci će da hapse Vuka Jeremića. Malo je sad čudno, malo sam CIA, a malo će Amerikanci, te dve stvari ne idu zajedno. Kao, Amerikanci će da hapse Vuka Jeremića. Ja odem u Ameriku da pomognem porodici da se preseli, dođem ovde, naravno, sad više ćute. Ja sam tužio i Informer i sve to što su to pisali. Ja imam 46 tužbi ovoga trenutka, jer sam odlučio da tužim samo za naslovne strane. Jer, znači, niko ne... Tako da, ja sam uveren da nisam jedini građanin ovde koji se suočava sa ludnicom u pravosuđu. Verujem da svako, ako nije imao, onda baš zna nekoga koji ima problem takvog tipa, ali ljudi, takva je situacija da se okrenete bilo gde. U pravosuđe, u obrazovanje, u školstvo, to jest obrazovanje, u zdravstvo, bilo gde se okrenete. Parlament, diplomatija. Znate, ja izbegavam da kritikujem Ivicu Dačića, iako on je dobio naređenje, pa me svaki dan počeo da kritikuje i ja njega neću, zato što on prosto nije nadležan za spoljne poslove u ovoj zemlji, a ja kad sam bio ministar spoljnih poslova, malo sam se više pitao nego što se pitao. On je čovjek odlučio da peva i to mu ide dobro. I to mu ide i politički dobro, pošto su svi shvatili da se on ne pita, nego ministar spoljnih, to auto je onaj fin čovjek koji nauči uvek pesmu da peva na jeziku zemlje. On peva na turskom, peva na grčkom, peva na kineskom. To uzima dosta veliki napor. Doduše, nije napravio taj napor da nauči jedan jedini svetski jezik koji ne govori. A dosta je čudno, verujte mi, u današnjem svetu, kada ministar spoljnih poslova nije u stanju da komunicira na engleskom jeziku. Doduše, ima saradnike, pa ni zamenik ministra ne zna engleski, pa ni treći čovjek ministarstva ne zna engleski, to je na ivici vica, tako da i diplomatija nije baš, da kažem, u najsrećnijem stanju, ali i to je ništa u odnosu na ovu parlamentarnu diplomatiju, govore nam naši kolegi iz stranke, poslanici, kako je krenula ta parlamentarna diplomatija sa određenim zemljama, pa znate, ima društvo prijateljstva Srbije i neke zemlje i poslednji put kad su postavljali te predsednike parlamentarnih delegacija, za predsednika parlamentarnih odnosa, odnosno parlamentarne diplomatije između Srbije i Vatikana, postavljen je Marijan Rističević. Jesu, ljudi, to nije vic. To je istina. Marijan Rističević je na čelu odbora parlamentarnog za odnose sa Vatikanom. I mislim da dalje od toga ne treba govoriti. Ima tu i drugih primera. Maja Gojković je na čelu Agencije za nuklearnu bezbednost. Istina. Smenjen je čovjek profesor fizike. Sada je to Maja Gojković. I tako dalje, i tako dalje. Ali mi svi to živimo, svako u svom gradu, svako na svom radnom mestu. Možemo pričamo ovako danima. Razlika između onih koji se žale i koji samo kritikuju i onih koji imaju jasan plan, jasan program i ljude koji su u stanju da taj program ne samo osmisle, to su dokazali, već i da iznesu, to je Narodna stranka. Niko drugi nema takav kvalitet kadrova, niko drugi nema takav integritet ljudi i niko drugi nema nesalomivost duha koja je učinila da se večeras nađemo ovde i u ovakvom broju. Na tome želim da vam se zahvalim. Želim još jednom predsedniku da čestitam, da vam kažem da će rukovodstvo stranke i ja lično uvek biti na raspolaganju. Pred nama je veliki posao. Pred nama su krizni meseci, najverovatnije, za Kosovo, oko kosovskog pitanja. Tu će biti
dosta posla, tu će se dići mnogo prašine, mnogo prašine, mnogo više prašine nego što se oni nadaju. Nosilac toga će biti Narodna stranka. Mi nećemo praviti bilo kakvo nasilje, ni protiv koga, jer mi nismo nasilnici, ali dozvolite mu da glatko potpiše čin vile izdaje, sasvim sigurno nećemo. Bićemo na čelu otpora jednoj takvoj pogubnoj politici, ne samo kada je reč o Kosovu, već i u svim drugim politikama koji ovu zemlju vode galopirajuće u propast. Dakle, u kafani smo, zavera je, dobri smo, drago mi je što smo ovde, evo mene, evo vas, do pobede! Gospodine Jeremiću, upravo je završena osnivačka skupština Narodne stranke u Požarevcu. Kakvi su vaši utisci? Stranka konstantno raste i napreduje. Kakvi su vaši utisci? Kakvu poruku želite da pošaljete iz ovog grada? Ovo je prvi odbor Narodne stranke koji je formiran u punom kapacitetu u Braničevskom okrugu. Svaki dan u nekom drugom gradu, u nekoj drugoj opštini formira se novi odbor Narodne stranke. Narodna stranka je danas jedina politička organizacija koja raste u Srbiji. I vlasti i opozicije. Danas ljudi od politike beže, danas se ljudi sklanjaju, jedan veliki broj naših građana je u depresiji, jedina politička organizacija koja demonstrativno pokazuje da može da pokrene energiju, da može da pokrene ljude u Srbiji je Narodna stranka i danas smo to dokazali i u Požarevcu. Narodna stranka isto tako radi na okupljanju jednog šireg opozicionog fronta, čiji će biti temelj. Narodna stranka će biti temelj budućeg zajedničkog nastupa opozicije. Razgovaramo sa svima u tom smislu i sa našim partnerima sa beogradskih izbora, ali pružili smo ruku i drugim političkim organizacijama. Ti razgovori se privode kraju. Mogu da kažem da ćemo vrlo skoro imati zajednički konsolidovani nastup svih onih koji žele promjene, koji žele da vide kraj ove pogubne vlasti koja je donela propast u svim oblastima. Još jedna vrlo važna stvar, pred nama su meseci u kojima će režim pokušati da predstavi predaju Kosova, dakle, kosovsku stolicu u Ujedinjenim nacijama kao jedini način da se izbegne rat i krvoproliće. Ništa ne može biti dalje od istine. Srbiji ne preti rat, Srbiji ne prete sankcije, Srbiji se ništa neće desiti ukoliko Kosovo ne dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Ali ima jedan čovek kome hoće, a to je čovek koji je obećao kosovsku stolicu u Ujedinjenim nacijama, njegovo ime je Aleksandar Vučić. Njemu će se desiti. Mi nećemo dozvoliti da on svoje lične račune i svoje lične dogovore sa bilo kim iz inostranstva plaća vitalnim nacionalnim interesima, a pogotovo ne Kosovom i Metohijom, koje je po mnogo čemu neobičan deo teritorije ove zemlje. Za to će se boriti Narodna stranka, predvodit će otpor, narodni otpor takvoj politici i predvodit će zajednički opozicioni blok koji će u ne toliko dalekoj budućnosti stati na put pogubnoj naprednjačkoj vlasti. Hvala. Hvala vama.